Završni deo manifestacije Dani kraljice Jelene, koja je tokom poslednje decenije postala deo kulturne tradicije Raške, održan je u Gracu. Program je počeo svetom liturgijom, a zatim i besedom o kraljici Jeleni, koja je ktitorka manastira Gradac. Ugledajući se na primer svete kraljice Jelene i slaveći njenu uspomenu, mi to ne činimo samo iz formalnih razloga, da bi se sećali jer je tako red, nego ujedno i njenu uspomenu, tačnije njen lik, koristimo za primer i za ugled. A sveci upravo jesu to, oni koji su se saobrazili prvi krih Gospodu Hristu i koji su postali njemu podobni, ali su nam dali amanet i dali su nam zavet da i mi to činimo. U programu manifestacije Dani kraljice Jelene organizovana je izložba Gastronomija Raškog kraja, gde su se članice Udruženja žena i kulturno-umetničkih društava potrudile da predstave svo bogatstvo hrane koje se priprema od davnina. Sve te specijalitete mogli su da isprobaju i posetioci u Gracu. Svaki štand bio je prepun tradicionalnih jela, ali je imao i neke svoje karakteristike. Kod nas je šljiva dominantna i ne samo za rakiju, nego i za posluženje. Naše žene su jako spremne da naprave različita slatka, između ostalog. I ovaj način posluživanja, vidite, nije u šrafučetu, nego je u posebnim činicama, tako da je to nešto što je tradicionalno, što sada je retko. Zatim imamo liker od drena, liker od višnje. Hteli smo da gosti sa strane koji dolaze i učesnici u ovom programu okuse lepotu. Spomenuli ste mi ovu proju i stalno govorimo o starim receptima. Šta možemo da kažemo, koliko je star taj recept? To ko zna koliko godina, jer to sam ja prvo od moje bake, ona je to pravila, pa posle moja mama i onda sam ja rešila, ajde da pokušam da napravim i ja to. I uspjelo je. Da ponovimo još jednom, šta samo u ovu proju? Tu samo voda, so, stavila sam prašak za pecivo, može malo i biharbon sode, mislim da se, i onda samo kukuruzno brašno i ništa više. Mika, i ovaj štand mesne organizacije Žena Baljevac je prepun hrane, sada bi bilo izlišno da vas pitam šta ste sve pripremili. Šta biste odvojili nešto što je baš specifično i što se možda razlikuje od drugog? Pa da vam kažem, sve je nešto na svoj način i specifično i ukusno i lepo. Tu imamo još neko parče, ostalo pite sa heljdinim korama, strašno je popularno u poslednje vreme, sve više se traži za stolom pita od heljdinih kora i uopšte jela te testenine od heljde. Ovo su sve naše stara tradicionalna jela. Recepti odakle se dobijaju? Uglavnom od naših majki, od naših baka. Eto, od ovih starih žena, mi to prenosi nam i mi to čuvamo. Uglavnom sve to jedemo svakodnevno i volimo svih. A da li je teško to spremati? Pa nije. Nije. Svakako mora da se sprema, mora da se kuva. Spremali ovo ili ono, to je to. Ali bolje spremati nešto zdravo, korisno i lepo. Poslednjih dana manifestacije Dani kraljice Jelene u Gracu umetnički program izveli su studenti likovnog, muzičkog i dramskog odseka Fakulteta umetnosti iz Prištine, koji su više puta nagrađivani na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Mi kao fakultet nismo imali običaj da prisustvujemo ovakvim manifestacijama ove vrste, jer se to poslednjih decenija, mogu reći, pretvaralo u vašare, a ne u kulturno događanje. Hteli smo da malo promenimo, da narod vidi da osim turbofolka i vašara postoji nešto uzvišenije što priliči ovakvom svetom mestu. To je bio i motiv i mnogo mi je drago kao dekanu što smo imali priliku da ovog dana predstavimo sve ono što mi umemo i možemo, to je naši studenti. Da li smo uspjeli u tome da ova manifestacija dobije onaj značaj kakav i treba da je bude? Evo, moj utisak trenutno je da je ovo vrlo uspješno organizovano, da se, što je najvažnije, osjeća ta duhovnost koja inače nedostaje ovom narodu, tako kažem. To se danas ovdje vrlo osjetilo i zbog toga sam utoliko zadovoljen.
Posetiocima u Gracu predstavljena je izložba radova pod nazivom Ornament, sinteza forme, funkcije i strukture suvišnog, a organizovana je i radionica Sito štampe, slikanje na svili, koja je izazvala veliku pažnju. Krenuli smo sa idejom da koristimo skice sa ornamenata koji se nalaze u manastirima i crkvama na teritoriji Kosova i Metohije i to je rezultiralo izložbom koju smo organizovali na našem fakultetu povodom naučnog skupa koji je bio u novembru mesecu. Sticam okolnosti, ja sam bila u kontaktu sa koleginicom istoričarem umetnosti Sonjom koja je tražila neku izložbu koja bi bila prikladna za ove dane. Mi smo to ponudili, oni su sa oduševljenjem prihvatili to. Kad je došlo do nekog ozbiljnijeg razgovora, onda smo predložili da napravimo i radionicu koja se zajedno sad danas dešava tu u porti manastira. Tako da to u pitanju je sito štampa gde će se ručno dorađivati uz pomoć boja koje se koriste za slikanje na svili. Tu su koleginice moje Suzana Vučković i Ljiljana Šunjevarić-Arbajter. U porti manastira Gradac umetnički program se odvijao tokom čitavog dana.